Ja bih rekla da smo dobili ekskluzivitet. Ove dve dame se biraju gdje će se pojave, a to što vi posle gledate gdje su one svugdje, to je zato što ih prenose mediji, što znači da su jako tražene. A posebno, evo, daću priliku, neće mi zameriti naša koleginica, naša Milica Dabović, kažem naša slavna košarkašica, a ona će kasnije da kaže svoje. Ja ovako lepo kažem, znaš, zna ona da ja lepo. I naša koleginica Lilja, koja nam je ovde, a koju ne možete da zaobiđete, em je na malim ekranima, em je aktivna što se tiče portala, em je aktivna što se tiče, Lilja non stop radi. A takav nam je posao. Takav je posao, dobro mi došle. Dobro nam došle, dragi dame. Ajmo da krenemo odmah, Milice, od ovog priloga koji smo i videli. Šta je zapravo u ovom prilogu suštinski da smo prokomentarisali? Notirao sam ovdje da kakve su slobode ljudi, ali kada smo čuli zapravo kako Anđela Mitkovski koliko novca zarađuje, ti si prokomentarisala živa istina. I prvo pitanje se postavlja tu da postoji razlika između toga koliko ko zarađuje, odnosno koliko ko prelazi tu granicu. Pa sve je u tome, koliko ko želi da pređe granicu, zato što u jednom trenutku da sam se ja skinula, sigurno bi to bilo 100.000 eura. Mislim. Dakle, postoji razlika ljudi koji idu do samog kraja, to znači da se obnaže potpuno i postoji odnos, odnosno kako već. Žene to generalno vole, znaš, još kad zarađuju toliki novac i kad mogu da žive kako one žele, onda će one uvek da idu do kraja i uvek da, mislim, kako evo, pre sam čula komentari, svako radi ono što želi. Znaš, meni je smiješno kad čuvam da neko ne zna šta je. Eto, čuli smo Ivo Štrlić, potpuno mi je... Mislim, potpuno mi je van svake pameti, ako ne ništa, pratimo se negdje na Instagramu. Ja kad god tagujem sebe na nekoj dobroj slici, tagujem Molim Fans, pa ne. Pa eto, za 5-6 mjeseci sigurno je jednom vidjela i eto, čula. Mislim, ona je potpuno drugi lik, jeli, dama, glumica koja ima taj svoj nivo. Što ne kažem da ga ja nemam, ali opet ja radim ono što ja volim. Osjećaš li ti negdje moment da, evo kada si ti to pomenula, da si zapravo negdje, ne bih rekao, izgubila kredibilitet, ali da su zapravo ljudi dozvolili sebi da olako komentarišu tebe i nekako su te pa diskreditovali iz svakodnevnog društva na neki način zbog toga. Da li si ti to osjetila na svojoj koži? Pa šta god ja uradim, znaš, ljudi... Generalno, to je totalni kas. Kako je rekla Lilja, šiške, da pričaju Milicinim šiškama, ono će, bit će čitano, je li tako? Imamo tu potrebu da sankcionišemo i da sami sebi dajemo za pravo, da prosto odlučujemo nečim izborima i samim tim tvoj izbor nema ko da voli ili da podržava ili da ne podržava, jednostavno to je tvoj izbor. Ali da li si zapravo, apropo i Ive, imala u svom okruženju situacija kada su zapravo ljudi, da si ostavila svoje kože, prosto da su negativno se postavili prema tvom izboru? Ne, u mom okruženju nisam. I to je moja sreća, ljudi me podržavaju, vole, znaju da sam se borila sama, sam bila sama, da sam dete rodila sama, odgajala sama i da su to moje ideje jednostavno, ajde da preživim, da zaradim novac na neki lak način i to se zaista desilo. Iako sam ja negde bila skeptična, moja drugarica je bila još gore i rekla ja neće ovo haos, da li si normalna, pa to je porno sajt. Iskreno nisam ja i znala da je to bio porno sajt. To, naravno, dokle nisam ušla u tome. I rekao sam, hajde bebo šta, ja se neću skidati do kraja. Mislim, hajde da vidimo mogu li samo da prenesem te slike sa Instagrama i da zaradim malo pari. Zaista sam zaradila ono za svoj normalan, lepo... Ti si rekla da putovanja i samo za putovanja i... Tako je, ja to volim i ja ću da, mislim... Ja ću to da radim. Dobro, ali kažeš negdje odlučila si, je li to bio jedini put za tebe ili najlakši put? Odnosno najlakši izbor kada govorimo o prihodu. Zašto to kažem? Kao, svi apostrofiraju nekadašnja reprezentativka i sad kao potpuni nesklad kada govorimo, ako gledamo ko su zapravo ljudi koji koriste taj OnlyFans, odnosno koji proizvode sadržaj za tu platformu. E sad, logično je potpuno pitanje da li je to bio jedini ili kao najlakši izbor? Pa ne, to je bio najbrži. Najbrži, dobro. To je samo bio najbrži. Znaš mene, ja ne lažem, ja ću uvijek reći onako kako jeste. I u tom trenutku sam ja, znaš, ja imam svoj mali brend, ja radim, ja sam u prodavnici. Ja nisam, znaš, nisam sa sve četiri uzrak gdje ljudi misle, evo, skinula se, ništa ne radi. I nema je nigde. Ne, boga mi, provodim dosta vremena u toj prodavnici, prodajem i od drugih žena stvari i taj mali brend koji imam. Stvarno to super ide i žene me vole zbog toga što sam ja poslovna, što ja, meni nije teško svaki
svaki dan otići u poštu, poslati 10, 15, 20 ili jedan paket i pričati sa onim ženicama što rade u poštu koje već 2-3 godine obožavamo se, ne možemo da živimo više jedni bez drugih. I to je jednostavno u tom trenutku bio samo najbrži. Ja sam rekla, ja moram hitno da zaradim pare, ja ih nemam, jer ako ih dam sada za te trenerke koje sam naručila, ostaću bez para. I eto. Zaradila sam. Apsolutno. Šta kažeš, Lidu, ti na ovo? Kako zapravo novinari gledaju sada na celu karijeru Milice Dabović i koliko su se zapravo stvari promenile? Da li si me negde razumela šta hoću da kažem? Da je manjer kod ono što se zapravo u društvu dešava, da se vrlo često implementira i u naš posao, odnosno da mi volimo da nasledimo taj neki trend, iako ne bi profesionalno trebali da tako pristupamo tome. Kakva je medijska slika Milice Dabović nakon OnlyFans? Pa dobro, ne mogu da kažem da se nije promenila u tom smislu. Mi novinari imamo dva mišljenja, bar što se mene tiče. Jedno mišljenje je ono što je profesionalno i drugo je privatno mišljenje o predstavljanju. Naravno, ti govoriš sada iz ugla profesije, naravno. Kao profesionalac, to što je Milica uradila za nas koji radimo u žutoj štampi je to savršen potez. Iskreno, zato što puni, realno govorim ono što je realno, dakle Milica Dabović, šta god objavimo o njoj, posebno taj trenutak kada smo objavili informaciju da je odlučila da otvori OnlyFans, to je bila jedna od najčitanijih vesti na kurirovom portalu. Ne sjećam se koliko je miliona ljudi samo kliknulo na tu informaciju. Evo, neki ne znaju, ljudi iz javnih sveta. Da, dobro, to ne verujem baš da ne znaju. Apsolutno sigurna sam, bar ljudi koji su u javnom svetu da i tekako znaju i šta je OnlyFans i čemu služi ta platforma, a vratit ću se na moj posao, je taj da pratim apsolutno sve ono što se dešava u životu i radu i poslovnom i privatnom naših javnih ličnosti. U konkretnom slučaju, poslovno mi je to bilo odlično jer imam o čemu da pišem o životu Milice Dabović, koji je od kako se pojavila na ovoj sceni bio praćen skandalima, kontroverzama i svim tim nekim sadržajem koji nama, novinarima, služi da bi čitaocima predočili njen stil života, način života, kako se ona predstavlja. Naravno, ona je neko ko je ime i prezime u tom sportskom svetu, ali nije jedina čiji privatni život se drastično razlikuje od onoga što je uradila u svetu sporta i to ne treba zanemariti, jer je ona ovoj zemlji donela olimpijsko zlato. E, upravo to, Ljiljo, šta kažu u tim krugovima ti ljudi, tvoje nekadašnje kolege, reprezentativke takođe, jer imaš zaista doprinos kada govorimo o tvojoj profesiji. U tom krugu ljudi, da li je neko ostao uopšte i kako tvoj krug ljudi to komentariše? Ja sam pročitao tekst da ti imaš i momka i sada ne komentarišem, niti sam ja, kako bih rekao, ograničen, ali kao prosto svako ko bi to pročitao, rekao bi, ima momka, kao kako taj momak to psihički podnosi? Odnosno, kako ti ljudi u tvom okruženju to sve zapravo podnosi? Pa, znaš šta, u Americi 70% žene imaju momke i muževe koje su na OnlyFansu. Znači, poznate i sportiskinje, odbojkašice, košarkašice, karatiskinje, sve ono što sam ja videla, sve su one udate, srećne, imaju decu i tu su iskidaju se gole. Tako da, uopšte mi nije bitno šta okruženje misli. Dobro. Jer da zavisimo od okruženja, ili da si njih slušala. Tako je, da sam ih slušala. Ne bi bila, sigurno bi bila ili u nekoj ludari ili 2 metra pod zemljom, jer me to ne bi uopšte ničemu niti naučilo, niti ne bi me dovelo do cilja. Znaš da mene tuđa mišljenja ne zanimaju, kao što mene ne zanimaju sreća, ona je tu, nju volim, poštujem, bojim je se i tako dalje, ona je oštra pa je oštra, ona, brate, kad te zgazi, gazite profesionalno, ali je čovek, to je ono što se ljudi razlikuju. Da li si osetila, kada kažemo zgazila, ne mislim doslovno da si imala nameru, nego si radila svoj posao, da li te nekada Ljilja... Da, ali nikada o njoj laž nisam napisala. A šta si napisala toliko strašno? Ja ne mogu da se setim da je bilo tu i nasilje, bilo je tu mnogo tih teških trenutaka u njenom životu koje sam ispratila i koje nisu bile ni malo sjajne ni bajne, ali su se desile, ali nisu bile lažne informacije. Mene bi zaista bilo sramota da o njoj ili u bilo kome napišem laž. To onda prelazi neke druge granice. A stvari u tome što je Milica neko o kome sam pisala i afirmativne tekstove i to zaista, jer je žena zavredila da kažem, tu vrstu pera da se napiše, jer je donela ovoj zemlji i radost i ponos i sve. E sad, drugo je to što je ona odlučila da svoj privatni život
kanališe nekim drugim putem i ja kao novinar mogu samo to da ispratim načinom na koji ona to radi. Ja isto, izvinjavam se, pošto Milica je iz grada iz kog sam i ja. Tako, iz kog si ti. Ona kad dođe dole, evo sad i u ovo poslednje vreme, ja znam, znači ona ne može da prođe ulicom da se ne slikaju ljudi sa njom. Znači, apsolutno nikada se ni u jednom trenutku nije zaboravio taj njen košarkaški, ta njena karijera i sve. Nekako mi se čini da smo tu u nekom neskladu. Stalno ističemo taj deo, a u stvari kad se pojavi Milica na ulici, ti ne možeš s njom, ne možeš da popiješ kafu, nema šanse na miru. Zato što uvek neko moli da je priđe, da se slika, a tu ima i muškaraca, tu ima i žena, tu ima i dece, najviše. Ali ovo i pokreće to temu, zapravo, kakvi smo mi sada kao društvo? Mi smo zaboravili lepe i srećne trenutke i sad smo svi nekako dozvolili sebi da... Da, problem. Problem je u tome što, Milica, evo uzet ćemo njen primjer, jer je tu. Dakle, da žena koja je donela našoj zemlji taj ponos, da ona je prinuđena, jer ona najbolje zna zbog čega je to uradila, da je ona svojim imenom, integritetom i prezimenom došla u situaciju da pokazuje svoje telo koje je savršeno i da na taj način zarađuje. Dakle, žena koja je donela olimpijsko zlato ovoj zemlji, da ne može da živi normalno, pristojno od toga. Da li to ona mora ili to izbor? Vrlo jasno moramo da to definišemo. To je njen izbor. Tako je. Dobro, ono što mi je bilo zanimljivo... Ali sećam se da je bio problem. Dakle, pisali smo i o tome da si se žalila javno da ne možeš da živiš od svog posla koji je tebi bio primaran. Tako, pre dve godine su pisali, ja sam prodavala stvari, znači nema penzije, ne možeš uopšte da zaradiš drugačije novac, mogu da radim kod svoje drugarice, idem na Novi Beograd, svaki dan sam išla, radim u klinici, da budem tu menadžer, da se pojavljujem, da, znaš, ja nisam čekala da mi nešto padne, ja nisam kukala i plakala, dajte mi. Jako mi zanimljivo samo mentalno koliko si jaka i treba to zapravo se izneti, jer evo i mi smo voditelji koji prosto privatno imamo odnos, ali jednostavno moramo odbraniti profesiju i nekako tome pristupiti nekako profesionalno, ali rekao bi da je konkretnije najveći problem šta ostavlja društvo i odnosno društvene mreže. Ne mogu ni da zamislim kako izgleda tvoj inbox, osim tih naravno muškaraca. To je pakao. Je li tako? Ali verujem mi da dosta ljudi na Twitteru pratim koliko zapravo šeruju tvoje postove i sve. Dosta i ta Twitter zajednica osuđuje to i doslovno se uvek apostrofira izbor ili nemoranje i to, ali na tome zaista bravo koliko si mentalno jaka da to sve podneseš. Ja rekla sam i da sam luda, da nisam jaka. Da sam luda. Ma ko je to rekao? A to je Viljo, je li tako? Da, ja se uvijek divim ženama koje su spremne na tako nešto, da se ogole, ono što se kaže, da pređu tu neku granicu. I eto, ono sad idemo u taj neki moj privatni stav. Ja to ne podržavam. Kaži ga, pa dobro, evo, konfrontiramo se, prosto oponiramo, ali... Ja mislim da je Milica jedna inteligentna žena, obrazovana, načitana žena koja može mnogo toga da pruži tim nekim drugim kanalima, odnosno po drugim poslovima i da njoj to nije potrebno. To je moje mišljenje privatno, ali ona ako je odlučila to, ko sam ja i da osuđujem i da komentarišem i da ne znam, iznosim neke svoje lične... Dobro, to je ključno. U poslu, naravno. Ko smo mi uopšte da osuđujemo? Naravno, naravno. Znači nikog, ja nisam, znači ima Bog, on ti sudi, a sve ostalima po zaslugama. Dobro, evo, nekoliko puta si pričala i ne bih se ni vraćao na to kako je zapravo to sve krenulo i rekla si. I evo nakon nekoliko meseci, koliko, 5-6? Da, tako. Kakav je saldo? 5-6? Taj na računu. Jel ti si prešao stan u Beogradu? Koja je red veličina? Daleko sam ja od toga, baš. Baš sam daleko, nema. Kažem ti, ja da sam htjela da se opustim, ja bi zaradila stan. Sigurna sam. Wow. Ali nisam, nije mi to bilo u interesu. Eto, jednostavno sam pokušala da sačuvam sebe, a opet sam se zeznula na kraju. Da. Ej, ajde ovdje samo da idemo do Hollywooda, da vidimo kako stoje stvari. Milica priča konstantno i u poslu. Ma nama je lako da odemo do Hollywooda. Pa da, i poredimo zapravo ovu priču sa hollywoodskim zvezdama, s toga gdje idemo u hollywoodski? Odmah, u hollywoodski studio u stvari. Da, idemo u hollywoodski separat, tamo nas čeka. Alex.
Aleks, kako zapravo ova tema u Hollywoodu zvuči i kakve su tvoje saznanja? Pažljivo te slušamo na centralnom setu. Dobar dan još jednom i našim dragim gošćama. Pa OnlyFans je donekle postao jedan od glavnih izvora prihoda hollywoodskih zvezda proteklih godina, a hajde da vidimo koji od poznatih imena na ovoj društvenoj mreži. Na OnlyFans platformu 2020. godine za vreme pandemije došla je i jedna od najboljih ženskih repera na svetu, Cardi B. Prema istraživačkoj kompaniji Statista, Cardi B je u toku protekle godine zarađivala 9,34 miliona dolara mesečno i time ušla u top 3 najplaćenije ličnosti na ovoj platformi. Mesečna pretplata za njen kanal prvobitno iznosila 9,99 dolara, a potom je krajem godine objavila popust od 50% i dalje on iznosi 4,99 dolara mesečno. Kako kaže, na njoj ažurira svoj privatni život i najvernijim fanovima otkriva detalje istog. Svojim obožavaocima Cardi B često je na raspolaganju i neretko ima moment kada im na toj mreži odgovara na najintimnija pitanja iz svog života. Njena armija u ukupnom zbiru u jednom trenutku brojala je preko 80 miliona pratilaca. A osim pomenute reperke i bivša supruga Charlie'a Sheena, glumica i model Dennis Richards otvorila je nalog na OnlyFans platformi samo nedelju dana nakon što se toj zajednici pridružila njihova zajednička ćerka Sammy Sheen. 50-godišnja glumica pošla je stopama svoje 18-godišnje ćerke. Kao njena podrška nakon javnih kritika Charlie'a upućenih ćerki vezanih za taj postupak. Ne odobravam ovo, ali pošto nisam u mogućnosti da to sprečim, pozvao sam je i zamolio da bude kreativna, ali ostane otmena i zadrži svoj integritet, rekao je prilikom jednog intervjua 56-godišnja glumačka zvezda Charlie Sheen. Kako je u jednom intervju Dennis Richards istakla, za većinu fotografija koje postavi zaslužan je upravo njen sadašnji suprug, takođe glumac Aaron Pipers, te da OnlyFans može donekle nazvati i porodičnim biznisom. Dok je mesečna pretplata na ekskluzivne fotografije zajedničke ćerke Charlie'a i Denise Sammy Sheen 20 dolara, Denise je stavila cifru od 25 dolara mesečno, što na ovoj platformi, ukoliko se ne varam, Ognjena i Natalija važi za jednu od većih cifara, a to nam možda mogu potvrditi i naše gošće. Tako je. To ćemo i da ih pitamo u stvari, da li je to jedna od većih cifara i da pričamo o ciframa. Aleks, najljepše hvala, vidimo se vrlo brzo sa izveštajima iz prvog reda Vlado Georgijeva kroz nekoliko trenutaka. Najljepša hvala. Vidimo se kasnije. Da li ste pratili? Niste pratile na času, je li tako? Mi smo da. Da. Pričaju. Uzeli smo neke nove informacije. Da, kakve nove informacije? Hej, Lilja dođe na K1 i onda dobije informacije. I odnese ih na kurir. Čekajte, je li ima ovo smisla? Znači, prvo ovde da kažeš. Ja, šta sam sve saznala? Šta si saznala? Pa Lilja mi je glavna. Da. Šta pričite? Pa saznali smo neke informacije koje ćemo da prvo mora da se obrade, da se provere, pa onda. Ne može tek tako da se obrade odjednom. Volili bi da možemo da vam kažemo. Kakav je tvoj emotivni status? Ja sam sa Ljiljom komunicirao i hteli smo, imali smo ideju da dođemo do tvog momka, da ga anketiramo i da zapravo pitamo kako... Niko nema njegov broj telefona. Da, niko nema njegov broj telefona. Ne, ne oglašava se on, je baš... Inkognito, Vlada i Senke čovjek. Da. Morate pitati privatno, pitali te oni kako zapravo on gleda na tvoju profesiju sada, ovaj dodatni izvor prihoda? Pa ne sviđa mu se to uopšte. Da? Aha. Ne sviđa, pa to je pitanje dana kad si gasiti, ono, ne treba mi više, našla sam njega. Stvarno. Srećna sam, ispunjena sam i sad ovaj period ko preživi pričat će. Što? E, pa dešava se nešto, čitat ćete uskoro. Stvarno? Da. Šta se dešava, čovječe? Dajte da nam značite malo. Ne možemo sad da vam otkrijemo, ali... Nata, pripremili su mi neku osvetu. Osvetu su ti pripremili. Dobro, onda ćete doći ponovo da pričamo, da nastavimo. Ne vredi kući. Moramo da ugovorimo već sledeće gostovanje, da ispratimo kurir. Pratimo i čitamo kurir onda, je li tako? Evo već za možda 2 sata. Za 2 sata već? Da. Čekaj, Ljiljo, završi makar emisija. I ja ću da saopštim to, ako će biti, evo ja ću da saopštim taj link s kurira, dakle, pratimo i vidimo šta. Moram vas pitati, jeste ispratili šta je koleginica Aleksandra navela? Pominjali smo, naravno, koliko su tu novca zarađivali određene svetske zvezde, pa da je tu i bivša supruga Charlie Sheena, čuvenog Dennis Richards, potom, ne znam, koga smo još tu naveli, da, Cardi B i tako dalje i tako dalje. To su milijarde, milioni u pitanju. Da li je to do tržišta ili prosto njihova popularnost vuče? Odnosno, šta je znak uspeha na toj društvenoj mreži? Ti si rekla, postoje granice, ali da li još nešto je vrlo važno za promociju, odnosno popularnost nekog naloga?
Pa mislim da ni, mislim one su same popularne od sebe, znaš, i onda ljudi ih vole, ljudi ih prate, tako je. Vuku same po sebi publiku i s time što kako učeš, koliko para, toliko muzike, zar ne? I onda žene imaju milione, zarađuju milione. I mislim da je to tržište, znaš, Amerika je platforma gde to se ljudi ne stide to da rade, to je nečiji posao, jel, znaš, ti nemaš samo na OnlyFansu golotinju, to su ljudi napravili, ti imaš kuvanje, ti imaš peglanje, ti, mislim, govorim, tako je, sportovi, sve, kontakt, život, neko ti pokazuje život, prikazuje život i ljudi obožavaju to da gledaju. Konstantno su tu, konstantno se... To je konkretni Instagram, recimo. Tako je, konkretni Instagram. Tako je. Samo što ovo naplaćuješ debelo, a od Instagrama nemaš, samo od reklama imaš. Ko su tvoji pretplatnici? Da li imaš tu statistiku i koji ljudi zapravo su se pretplatnici na tvoj kanal? Koja regija, dokle dosežeš? Nemam, nemam. Najviše su iz Srbije. Iz Srbije? Da, ova juga. Jug. Bivša juga, da. Što je zanimljivo. Najviše ljudi iz Srbije, a najmanje su u Srbiji zna o tome. Da. Da. Zna. Evo pomoć, zna o tome. Znacima navoda. Žene uopšte ne znaju što je to. A Ljiljo, iz naše profesije, ova tema do nedavno nije bila popularna. Ono što mene zanima, kako smo došli do toga da poistovetimo bivšu reprezentativku i kompromitujuće reality zvezde koje zapravo se kroz taj stil, odnosno su nam od prvog dana poznate po tome. I kako zapravo tu, postoji li ta granica u našoj profesiji kada govorimo o tome ili su zapravo svi u jednom košu? Pa nekako su svi u jednom košu, iskreno. Dakle, nema razlike u tome kako se predstavlja, da kažem, pripadnica nekog reality show programa. Mada i ti si bilo u reality, ili tako? Da, u Survivor. Pa dobro, ali Survivor je bio nešto sasvim drugačije. Da, dobro, to je drugačija forma, jasno. Ali ili žena koja je reprezentativka ili već kako, ono, u tom sportskom svetu. Više košarkašica, više reprezentativka. Dakle, kada su te platforme u pitanju gde se pokazuje taj eksplicitni sadržaj, onda su svi nekako u istom košu. Nažalost, to je tako. Ne možemo sad da kažemo da je to sad nešto, da to veličamo i da o tome pričamo onako sa ponosom. Meni je žao privatno što je Milica svoje takvo telo kako ima prikazala na toj platformi u tom smislu. Zato što žena, ponavljam, i tekako vredi kao ličnost. A to je u našoj zemlji drugačije se tumači. Nismo mi još uvek to područje da shvatamo na taj način da ona živi i zarađuje. Pa dobro, ali mi senzacionalno izveštavamo o tome, Ljiljo. Nismo možda ni ljudima doslovno prikazali i objasnili ovu razliku. Pa dobro, jasno. Ja sam obrađujem temu, ali prosto nisam znao da vrednost toga svega postoji koliko si spreman da pređeš granicu. A mi svi izveštavamo o tome, ona se skinula, ona pokazala, ona uradila ovo. Ne bih da se smatra da branim, ali ni da kritikujem kolege, ali jednostavno nismo ni mi dovoljno edukovali ovaj narod kako to zapravo funkcioniš. Dakle, reči su mnogo opasna stvar, najopasnija. Tako je. Posebno u novinarstvu, da kada napišete naslov skinula se gola, jer za nas novinar je golo već kada si u donjem vešu. Ne vidi se sve, jer mi svakako moramo na tu golotinju da stavimo one zvezdice. Mi ne možemo da prikažemo kompletno golo telo, čak ni kod javnih ličnosti koje se totalno skinu. Odnosno, to su više ti pripadnici reality formata, tako je. Ne možemo mi da ih ogolimo, ali zato u naslovu napišemo skinula se skroz, pokazala sve. I to zaista zvuči onako jako surovo, teško. E sad, ko ume da se nosi sa tim, ko ume to da iznese kao što Milica ume? Ona je vrlo dobar primjer. Da, ja sam iskreno, kada sam je prvi put kontaktirala, mislila sam da ćemo da uđemo u klinč, da ćemo se posvađati, da će tu... Ne, ona je to sasvim razumno, staloženo, jer je ona svesna svega toga i svesna je najprve gde živi. Nisu novinari ti koji osuđuju i koji komentarišu u tom nekom negativnom smislu. Mi moramo to da predstavimo onako kako jeste. Zaista, ako se neko skine, ako neko pokaže te neke atribute, mi samo analiziramo sadržaj koji vidimo i tako ga predstavljamo u javnosti. Sve vreme pričamo u ženskom rodu, skinula se gola i tako dalje. Ajde da malo prebacimo loptu na vas, muškarce. Šta bi Ljiljo bilo da je... Ne da se skidaju. Ima, pa ja sam video po Twitteru, ali pretežno gej populacije. U tom slučaju, ovde, umesto Milice, kada bi sedao neko muškog roda, veličali to što je uradio, kao što znamo često da kažemo za nekog muškarca. Nešto, imamo te primere. Pa čak i ženska roša. Nemamo nekog popularnijeg, tako prolazi. Ja vidim po Twitteru da to postoji, obično gej populacija najviše praktikuje te muške profile. Kada je o muškarcu reč, onda to nekako prođe
mnogo bezbolnije i mnogo nekako... Da, manje osudimo. Natalije, znaš kako to ide? Klasika, pa da. Kada komentarišemo muškarce, dakle njih nekako, naprimjer, za ženu su neki ti epiteti tipa koza, krava. Uvek tako nekako vređamo, a kada poredimo muškarca sa nekim životinskim svetom, tu su onda bez starca nema udarca i tako, ne znam. Da je Milica muško, da li bi je manje osuđivali? Ma bi sigurno, naravno, a i teže kad se muško. Za muškarce to nije primjer. Jednostavno, ne znam, ne mogu to, nekako je drugačije je. Žena je odmah na stubu srama. Od žene se očekuje da bude dama, od žene se očekuje da bude primer, da jednostavno pokaže se one te nežnije kvalitete koje ima. Dakle, žena treba da, i to je zaista tako, to bi trebalo. Međutim, tranzicija, globalizacija, moderno društvo, sve nas je dovelo do... Apsolutno. Ništa, Milica menja pol. Ali da zapravo ništa ne bude tabu. Ne treba u tom smislu sad idemo. Ali ako ona ume da se nosi sa tim, i ako ona to ume da iznese, ko zna, možda jednog dana uspe da pobriše sve to i da nestane i da se zaboravi. Ljudi ovde i brzo zaborave šta se... Pa ješte, to je istina. Šta se kaže i šta se i uradi. Dakle, ekskluziva za kroz dva sata, je li tako? Tako, da. Dobro, to ćemo da pratimo. Samo da stignemo u redakciju. Ali ja mislim da ćemo i do Herceg Novog s nekom informacijom. Znajući Milicu, ništa ni ne bi menjala, a ja bih rekla da ništa ni ne treba da menja. Ako je sve do sada bilo, a bilo je samo po njenom intuiciji i po njenoj želji, je li tako? Tako. Pa jest. Ona baš živi život koji želi i na tome je svaka čast. I suština jeste toga zapravo. Kada bismo se svi bavili našim životima na pravi način, možda bi bili duplo srećni. Mene samo zanima, eto, da li si ti srećna? Da, ja sam. Jesi ti srećna sa svojim životom? Jesi srećna? Ali ti je bilo neprijatno dok smo te sve ovo pitali. Odnosno, kako se ti sad odnosiš prema svemu ovome? Osjećaš li nelagodu u bilo kom smislu? Ne, uopšte mi je neprijatno. To je moj izbor. I onda mi ne možemo posle svojih izbora, svi smo mi grešili. Ali u svojim izborima ne mogu, uvek nađem put da se izdignem. Uvek nađem i ljudi se kod mene dele samo isključivo na loše i dobre. Ja nisam tu, kao što sam malo pre rekla, da osuđujem, da nisam tu, šta, mogu ja da se kajem zbog nekih gluposti koje sam uradila, kajem se, pa kako se ne kajem, čoveče, znači, danas se posebno kajem. Ali opet sam živo biće. Opet sam to uradila, mislila sam, eto, neki hir moj, nešto, znaš. Sve to misliš na dobro. Nikad ne misliš jao na zlo i šta nas čeka sutra, da li će to da bude kobno kod nas. Ja se sećam uvek njene rečenice za Survivor, kad smo pričali, hoćeš, nećeš da uđeš u Survivor, pa ja kao, pa kako ćeš tam, ne znam. Nešto sam je tako pitala, sad vidim da je to potpuno glupost, što sam je pitala kao, pa kako ćeš u Survivor, hoćeš preživjeti, kaže ona, pa šta je jedan Survivor? Za mene. Kada imam pravilni život. Šta sam ja sve preživjela na to. Da, bez realitije životni, da. Da lepo i završimo ovako sve. Lepe vesti za kraj. Hoćemo. Pa, naravno. Ako nam objasni. Ako nam kaže da su lepe vesti, a to je da je Milica, da ne zaboravimo, postala tetka. Da, Mila se rodila. Jedne lepe Mile, na što čestitamo. I je li sve u redu? Ana je u redu. Jeste, presrećni su. Već šetaju sa bakom, Ilija i Ana. I Mila, i toliko su divni da je to strašno. Mila je jedna najljepša beba. Kad ideš dole? Idem, pa trebala sam da idem u ponedljak, ali vidjet ćemo sada. Kako će se ovo danas odvijati? Ne, mislim definitivno, možda i večeras odem. Možda i danas odem. Lili, oko tebe... Da pobjegne glavom bez obzira. Lili, oko tebe ekskluzive i dalje i čestitam ti. Da, mi se i čujemo i podržavam i svaka čast na tome. Imaš dobru emisiju, svaka čast na tome. Da, evo, bit će još jedan veliki projekat od sutra. Opa. Bravo, Lili. Da. Hvala vam najlepše. Bili smo dobri, je li tako? Da, ali evo, mi se solidarišemo. Ja izuzetno cenim i poštujem i vaš rad. Ogine, naravno, tvoj, Natalija. Zaista, ono što se kaže... Mi smo zaista kolege koji se podržavamo. Profesionalni neko ko, ono što se kaže, gledamo ovu televiziju s ponosom. Tako. I glasi vaš slogan. Najljepša vam hvala. Hvala.